bilo one noći kad smo imali goste iz Njemačke. S Njemcima se moraš napiti kao svinja, inače propadoše poslovi. Nešto ste me trebali? Ti. Skupo je to. Mi smo tu blizu, odmah preko pruge. O, tu smo, tu smo. Ajde! Povedi nju, ima klope za četu bulimičara. Ajde, dođi, molim te, bit će mi lakše. Kako ti izgleda? Zgodan fizikalan. Treba se samo dobro okupati i onda mu sve kosti polomi.